Dobre mašine, dobro će nas oprati, dobro ispeglati, dobro zategnuti, dobro ispolirati, da dobro sijamo, dobro gazimo, loše puteve, uspravni, da dobro jedemo, loše plodove, siti i nezasiti, dobre, dobre mašine. Dobre mašine, dobro će nas opametiti, dobro raspametiti, dobro će nas rastegnuti, dobro upregnuti, dobro usisati. Da ništa, osim dobrih mašina, osim dobrih ne prepozna, gluvi i slepi, dobro do mašine ušuškanje. Da ništa, osim dobrih mašina ne budemo. Dobre mašine. Dobre mašine.